LP ko mi dalje oči koliko nisam spavao zbog priče Milene Kačavende. Meni je to priča života. Ja mislim da to je žena koja je od sebe napravila medijskog maga, što ona kaže, u jednom trenutku bila heroj nacije, pa bila najomraženija i evo sad je ušla da pokaže tu neku pravu stranu svega što se dešalo, što mi možda znamo, možda i ne znamo. I sinoć njeno izlaganje, ali što je hit, što su, ti znaš, vi znate kakvi su učesnici, da to ne može da ne priča, da ih voditelj ne pominje. Sinoć su apsolutno svi onemeli i slušali šta on ima da priča. I ja takođe, ja sam inače jutros vratio iz početka da gledam sve to. Ko toliko je bilo dobro. Jer kao toliko informacija ti kaže u sekundi gde ti se samo kao vraća unazad šta se sve dešavalo i pokušavaš da sklopiš tu priču. Vrlo teške optužbe za Acu Bulića, za Anu, za Zvezdana, za celu tu kompletnu priču. I na kraju njena reči, a ja sam tek počela. Dobro, definitivno očekujemo nje svašta nešto i sada, naravno, dok se ne oglasi druga strana i dok možda tu ne dođe do nekog suočavanja, što sada, pretpostavljam, svi priželjkuju. Ja bih jako volio, da. Apsolutno. Ali mislim da će nas držati, što se veli gladne vezano za to, dok jednog prelomnog momenta. Sigurno mislim da će se desiti ta situacija, da će Ana da uđe. Ja se nadam da hoće, jer to je ono što narod hoće da čuje i vidi. Jednu stranu priče, drugu stranu priče, pa na kraju krajeva i Zvezdana u stranu priče. Pa i Bulića, pa sve kompre džutur. Ali ne znam, slažeš se, mogli smo neđe da očekujemo, jel, da će Milena Kačavenda da krene onako ofanzivno, spremno. Ona je to najavila, ja nemam ništa protiv, meni je drago što je to. Evo, možemo da pustimo ovo, imam ti, nastavi da pričaš. E, ovo je upravo ona sinoć pričala. E, jedna od stvari koje ona pričala, juče, naravno, Ana je bila neistakla tema. Što je šokirala apsolutno sve, bukvalno. Vezano u one umešali Janjuše, da je Ana Ćurčić bila u dogovoru sa Janjušem i da idu da kockaju. I jedno od onako nekih, slobodno mogu da kažem, isto može da se vidi na Republika portalu, da je Aca Bulić pretukao Anu Ćurčić dok je ona bila trudna s njegovim detetom, da li 7. ili 8. mesec trudnoće. Žena to izgovara, ne možeš da je ne poveriš, jer žena to vrlo uverljivo govori. Isto kao što je uverljivo neđe pričala, sjetit ćemo se u raznim emisijama i prošle godine kad je razgovarala o onom vezanju s Vezanovom za radijator, a ne kosu da je vezao. Eto, to su neke stvari, stvarno je surova i stvarno je direktno skroz ono sa tim stvarima. Ja sam ne bih nešto sada pretrano ulazio u to iz prostog razloga što, znajući neke ljude, njihove afinitete, fetiše i ostale stvari... Okej, da, sad si ti otišao u taj... To može da bude, pa ne, pa bez jezanja sada, nemojmo razumjeti. Upravo si, ne moramo da idemo u mrak. To može da bude sasvim jedna normalna pitka stvar za nekoga. Razumeš? Ne znam, ja samo znam da je kuma rekla da je, tj. Priznala da je što šta izmislila, fingirala zbog Ane, jer nije ni mogla da sumnja da će na kraju ona ispustiti crna ovca i da će preko nje sve to tako da pukne.